Poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Naša dijaspora širom sveta organizuje prikupljanje pomoći za one koji su u poplavnom talasu ostali bez kuća i imovine. I Srpska zajednica u Los Angelesu otvorila je specijalan račun za pomoć ugroženim. Iz Los Angelesa izveštava Dragan Rakonjac. Ljubav prema otadžbini i humanost na delu već decenijama unazad krase našu dijasporu. Tako je i ovog puta, kada nezapamćene poplave ugrožavaju našu zemlju. Srpska zajednica u Los Angelesu odmah je počela da prikuplja pomoć, a otvoren je i specijalni račun za pomoć ugroženima u Srbiji. Javljam se iz dvorišta Crkve Sveti Sava u Los Angelesu, gde se svake nedelje održava redovna Sveta Božja služba i gde se srpski narod redovno okuplja. Danas su oni rešili da po hitnom postupku naprave jedan sastanak, uprava crkve i parohijani, da reše na koji način da pomognu nesrećenom narodu. Imam familije u Obrenovcu, imam u Šapcu, imam i u Beogradu, naravno, u Beogradu imam ju, ali i u Sremu, ali eto, gledam, nesreća je, treba da pomognemo koliko god možemo mi odavde i sada da skupljamo, počnemo skupljati i da pomažemo. Odluka je donešena da se odavde lično uručuje ugroženom narodu tamo, znači bit će određene jedna ili dvije osobe koje će direktno odavde da nose stvari i da ih uručuju direktno u ruke. Jedino je naša pomoć i nas koji imamo i koji možemo da pomognemo, jer kad ako da 5 miliona Srba pare, to su ipak neka sredstva. Mi smo ovde u Crkvi Svetog Save odlučili da otvorimo jedan fond za najugraženije gradove koji su doživali poplave, da pomognemo koliko možemo pomoći. I ta akcija će da traje mesecima, pošto je tamo potrebna pomoć ne istovremeno i sada i na duže vreme. Sledećeg vikenda na Srb Festu u Los Angelesu biće organizovano još masovnije prikupljanje pomoći naših ljudi koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama. Idemo u Radio Beograd još jednom ovoga jutra. Da. Gorica i Dragan. Dobro jutro, Dušice. Evo, Bravo. Mi imamo pun studio gostiju, što da. Je i ja lepo. Isto. Danas smo fokus priče stavili na osete pomoći. Dakle, imamo priču o